Počitovaní patrače, Nješko v Srbiji druhý deň žalosti pre žertvi stradania veľkého čísla ľudí u katastrofálnych výlivoch, ktorí sa slúčili. I dneškajšia emisija z najväčšej časti posvećena tomu veľkomu nešćestu. Skore jak s našima hostami u studiju poprobujeme ošviciť da jedni aspekti spomenutej katastrofi, predkladam, že by sme opatreli, co kolega Slavko Vinaj pozavčerom zaznačil u Šidu i okolných mestoch. U Šidskim Červenim križu stretli sme ľudzov zo vyseljenog i viljatogo valalu Jamena. Potopljeni smo skroz, znači ja sam prvi na udar odande kako je voda naišla, znači bili smo već u pola šest iza itra, znači kada je taj udar bio, ja sam već bio potopljen, moja kuća, odande 10 kuća, znači totalno, znači potopljeno. Juče sam isto bio, znači kući. Mislio sam da nije potopljeno, pošto je ovako bilo 10 centimetara, 15 do prozora, da uđe voda, ali nije. I otišao sam na drugi prozor gdje je malo visočiji i rekao, ajde da ne otvaram taj prozor, rekao da ne bi, idem na drugi prozor. Međutim, kad sam otvorio taj prozor drugi, tu je odmah kauč i vidim da je on suv. I tamo sam se obradovao, rekao nije potopljeno. Međutim, kad sam ja stao, onda je tako i propao kauč dole. I njega voda je izdigla, kad sam ja stao, sam ja pogledao ono vode do ovdje, preko struka vode. I u jednoj, i u drugoj, i u trećoj prostoriji, znači katastrofa, znači sve mi je uništeno, znači katastrofa. Ništeno. Gde ste sad smešteni? U Gibac, Skodrađa. Katastrofa, znači. Ne znam gdje ćemo se vratiti, ja. Kada ovo se sve povuče, kad sve, ja ne znam od čega ćemo živjeti. Strašno. Ima dvoje djece male. Katastrofa. Odakle ste vi? Iz Jamena. Iz Jamena. I gdje ste smešteni? Gdje ste smešteni? Kod unuke. Kod unuke. Bačinci. Tu sam. I kakva je situacija tamo u Jamenu? Ne znam, nisam bila. Ja nisam bila. Voda. I kad ste došli tu? Pa čim je Sava počela da poveče, sirene svirala i njima javim ono da doći po mene. Najbolje ko svoje kuće, jel? Evo, od petka smo mobilni u ovoj vanrednoj situaciji. Mi po misiji Crvenog krsta pružamo pomoć i ovdje taj centar za prikupljanje humanitarne pomoći. Mi smo za zbrinjavanje, ja sam član štaba za evakuaciju i zbrinjavanje, tako da smo ovdje u Šidu zbrinuli negdje 100-ak ljudi i sada ažuriramo te spiskove gdje su, jer dosta ljudi je otišlo i po nekoj rođačkoj liniji, po kućama, nemamo evidencije. Evo sada, ovih danas i sutra ćemo imati, valjda, konačno ćemo utvrditi koliko je to ljudi smešteno u Šidu, tako da možemo da odgovorimo na njihovim potrebama. Znači, kako oni dolaze ovdje, to ste mogli da vidite kako ovdje kod nas živo, kako dolaze, mi ih popisujemo, tu dobijaju garderobu, ono urgentno koje im je potrebno za prvi dan, lunch pakete, hrane i ono što možemo malo da popričamo sa njima, da ih ohrabrimo, jer stvarno mogli ste da vidite kakvom su stanju ljudi, da je to vrlo veliki šok koji su oni doživjeli sada i mi imamo tu obučene ljude koji sa njima popričaju, ima tu dosta dece i već od petka i subote kad su oni počeli da izlaze, već smo obišli i obilazimo ih svaki dan, znači obezbeđujemo im hranu. Imamo dosta volontera na raspolaganju, sve organizacije Crvenog krsta sa teritorije Vojvodine su nam se obratile i to pokazuje jedinstvo naše organizacije, da nije bitno gde se desi nesreća, svi smo jedinstveni, jedni drugima priskačemo u pomoć i svaki dan dolaze kamioni napunjeni robom. Mi za sad nemamo potrebu za garderobom, već je toplije vreme, imamo dosta toga, prvih dana je dosta garderobe stiglo, sada nam je najneophodnija konzervirana hrana, dečije pelene, dečija hrana, flaširana voda, jer imamo u jednom naseljenom mjestu u Višnjićevu koje će sada verovatno i ono biti evakuisano, koji ima tehničku vodu i treba nam dosta vode da bi flaširane kako bi mogli usmeriti ka tim ljudima koji ostaju tamo i koji brane nasipe. Ono što nastaje kasnije problem to kada se budu ljudi vraćali, kada to sve bude krenulo nazad, sanacije terena i to sve, to će mnogo veće potrebe biti i mnogo možda čak veći šokovi za ljude kada se budu vraćali i vidjeli kakvom je stanju to što su ostavili i vidjeli ste izjavu ovog čovjeka koliko je to za njega šokantno, on već razmišlja šta posle.
to je onaj najveći problem šta će biti posle. Oni su sada ovdje na sigurnom, zbrinuti su, u dobrim su uslovima, tu nema većih problema, mi ćemo to, ono što je naš zadatak, mi ćemo u potpunosti ispuniti, ali, kažem, nastaju oni problemi koji će kasnije. Tu ćemo opet mi imati dosta veliku ulogu oko obezbeđivanja opet hrane koje će njima za potrebe biti na raspolaganju. Evo sada imamo jednu donaciju iz stočne hrane iz Sombora koja je za stoku koja je izvučena, jer mislim da je kompletno izvučena iz jamene i stoka. Ljudi su sve ono što su imali poneli sa sobom i ta stoka mora da se prehrani i da se, kad se steknu uslovi, da se vrate nazad, da to i vrate. Sam taj pristup ljudima je najteže, u stvari doći u kontakt, prići im na najbolji mogući način. Pomažemo im koliko možemo, u stvari najbitnije je dati im podršku i nadu, u stvari da će sve to proći i da je najbitnije u stvari da smo zajedno svi. Ja sam poreklom iz Jamene, moja porodična kuća je u Jameni, eto nažalost, to tragedija je, ali to je viša sila, protiv prirode se teško, mislim da je to čak i nemoguće boriti. Eto, roditelje smo prebacili, oni su ovdje kod mene, kod sestre, stoku smo uspeli prebaciti to što su imali, eto. Ja sam ovdje uključen koliko god mogu da pomognem. Sa Crvenim krstom sarađujem već dugo godina, mi imamo jako lepu saradnju i eto, tu smo da pomognemo ljudima. Sarađujemo zajedno, nekako se snalazimo, svi su građani u stvari uključeni, svi donose pomoć. Mi gledamo da pružimo koliko možemo i ne samo da, nego i da popričamo, na kraju krajeva, svi smo u istoj muci, pa na kraju krajeva i našalim se nekad, ali eto, nekako da to prebrodimo, sve koliko će to trajati, ne znam, ali tu smo, 24 sata. U samim Šidzezme sceni prek 100 ľudzov zos Jameni. Jednu familiju sme našli i u Vladičeskej ljetnej rezidenciji. Iz Jamene koja je poplavljena ovo 2 dana zadnjih. Pre toga smo branili nasip, meštani, i pomogli su nam iz Šida. Međutim, u sve toj želji mi smo uspeli da se zadržimo, međutim voda je došla iz hrvatske strane, iza leđa naših, koja je poplavila selo i totalno uništeno sve. I mi smo morali da se iselimo ovamo dalje u Šid. Evo, mi smo ovdje, ima ih tu po Šidu, šta ja znam, u Haliju, u ovome Partizanu, i dosta ljudi je prihvatilo u svojim kućama da pomognu. Ne može se reći, prihvaćeni smo bez neke greške. I bio sam prekjuče kod mene tamo u Jamenu da vidim, nešto smo malo uspeli da pokupimo kako ko, jer voda je nadirala strašno. Sad, najverovatnije nećemo imati u šta da se vratimo. Jer sve što je ostalo, da propadne. Što je se moglo stoke, svinja, kokošiju, goveda da se izbavi, ko je uspeo, neko je izbavio, neko nije. To je popuštano. Da li je to živo ili nije, ne znam. Ja sam svoje pustio, nisam uspeo da izbavim zato što je voda nadirala stvarno jakom brzinom i sad u čamac ne možeš da natovarim, da ga izvezem. I to je, ne znam, zastrašujuće. Cijelo selo je u haosu. Ne znam šta da kažem. Teško, ne znam. Da li da ljudi nemaju ni novaca, nemaju ništa. Šta je ko uspio? Neko nije uspeo ništa da uzme. Moraju da izađe. Nažalj, spram toho, co sme vidzeli na terenu, podobna suďba ľahko možlivé čeka i Valal Morovič. Nachodzimy się blisko pri Valale Jamena, gdzie jak co widzicie, woda nažalj našla svoju drahu gu sušednim Valalčiku.
co się dotyka terašnjej situaciji, u drugoj fazi sme evakuaciji z Moroviću i z Višnjićeva, gdje še starši od 60 roku, hori, osobi z invaliditetom idu direktno do Rumi. Opštinski štab koordinira kompletnu akciju i za teraz sem tih normalnih aktivnosti u odbrani njeti mišljena dame, že to ta druga faza ipak ma da ta preventivni karakter i že nje budeme mušec mat situaciju, smo mali z Jamenu, ktoru smo šeli kompletno da iseljime. Pre novonastalu situaciju u opštini Šid prinješena i odluka, že biš obustavila nastava u ktorih to mestoh i konkretnejše možete se povesti. Načelnik opštinske upravi Romko Papuga na osnovu odlukoh državnih organoh, kriznog štabu, prinesol rešenje, že bi še pretarnula nastava včera u Jameni, u vidzeljenim odzeljenju, u ti mese, ktorí majú od prešoho po 8. klasu i majú jedno mišovite odzeljenje preškolskej ustanovi 20-25 dzecoh. Nješka isto prinješene rešenje, že bi še pretarnula nastava u školi u Višnjićevu, to vidvojedne odzeljenje, školi Filip Višnjić u Moroviću. Takže nastavi vece njet ani u Jameni, ani u Moroviću, ani u Višnjićevu. Šidski dokumenti, knjiški, matični knjiški, dnevniki na bezpečni mese, mi še posvedočeli, že to šidsko sklonjete i u šore, dzeci bezpečni i dumam, že budze šidsko u šore. Paniki njet, dzeci jak dzeci še našli i u Šidu drugi mesto i na osnovu toho, co ja vidzel u Šidu, oni prišli do školi, tu do Šidu, buli u mesece, oni še mišaju i nje treba ih obterhovati za situaciju, ali ih treba mišac mezi drugim dzecmi, ali nam bude problem za školjarov, ktorí završuju 8. klasu. Oni majú ešte 8 dní nastavi. Treba porihtati maturu i tak. Ali mi budeme toti dzeci planujeme, že oni budu maci pomoć, že budu učić, že budu še rihtati. Či bude maturi, či nje bude, to nje zaviši od nas. Ja bih chcel da še u ime opštinskog štaba zahvaljujem šidskim hevdim, ktorí dali bulo jaku pomoć, bulo materijalnu, bulo fizičku, pogotovo sme vidjeli tih njog, že ljudze su da pomogu maksimalno, znači i hevti su bukvalno njemaju nič prihodza z zlopatami, su da pomognju i dom še pokazuje keljo mi humani i kad sceme, že keljo možemo biti jedinstveni. Ohorčeni žitelje Morovića nie žadali davac vyjavi i u jednej chvíľky nás Lemco nie vyhnali zo ich valalu. Vjerojatně nie znajući co še slučuje u ich sušednim valčiku Jamena,
точніше, уж далі од нього дзе ріка Сава преляла калдерму, преляла защитни насипи i uljivaše i poljni riku Bosut. U Moroviću u međučaše rozpočata i treća faza evakuacije, gdje še popri ľudzoch evakuju i materijalni dobra i domašnji životinji, od ktorih vekšina žiteljstva toho srimskog mesta žije. Nažalj, u Moroviću jedna grupa ľudzoch nesvidoma opasnosti u jaki biše mohli najsc i nadalje nje žada buc evakuovana. Tak було позавчером у Шиду і околних местах, а тото це нове у одношенню на точ тредок, то же nješka okončena i treća faza evakuaciji iz Osmoroviću i Višnjičeva z nazdavanjem, že ona budzeljem preventivna. Vi, počitovaní patrače, máte na hodu neprerivno provádziť najnovšie informácií na rižnej sposoby, da sme rišeli, že by sme nješka večer do našeho studija povolali ľudzoch, ktorí ljebo žiju na tých kríznych područoch, ljebo tých, ktorí boli tam pomáhať, že by pošlitky vidljivoh ne boli ešte veľo horší. Z nami nješka večer Miroslav Veserminji zo Sremske Mitrovici. Vitajte. Dobrodošli. Elemir Nađ zo Ruskog Kerestura i Zlatko Skuban zo Ruskog Kerestura. Vitajte Šitski. Dziękujem vam že ste prišli nješka pobešedovac o vaših iskustvah. Panie Veserminji, jeden človek varao, že najvažnejšie, že by sme še dobre rozumeli, nevažne na ktorých jazykov bešedujeme. Znam, že vam ljehčejšie bude bešedovať po serbsky, takže predlužíme so s vami i šljebodno, znači možete bešedovať po serbsky. Važne, že by sme co veci pobešedovali o tým, co teraz kao najvažnejšie. Vi ste i rođeni u Sremskoj Mitrovici i vaši roditelji su također tamo živjeli. Da li pamtite ovako nešto iz priča ili iz ličnog iskustva što se ovih dana dešavalo u Sremskoj Mitrovici? Eto, ušao sam već u te godine kada ih pamtim. Što bi rekli, dovoljno sam star da mogu da pričam o nekim iskustvima iz ranih perioda, iz mladosti. Da, 74. je bila velika opasnost u Sremskoj Mitrovici i ja sam tada imao 12 godina. I ostalo mi je poprilično urezano u sećanju ta klima, ta, ne mogu reći paranoja, ali bili smo zaista jako uplašeni. Gledano sa ove tačke Save je bila mnogo niža i bilo je daleko ispod ovog. Ali nismo imali nasip, nismo imali tu vrstu infrastrukture, bili su neki zidovi nazidani u nekoliko reda cigala i to samo za određene delove. Međutim, bilo je i tada udarništva, bilo je sloge, stavljali su se džakovi. Ovako jedno zanimljivo sećanje, iskustvo gde su se držale te takozvane mrtve straže noćne sa ove strane Save i sa druge strane Save, jer strateški ovima je bilo bitno da na drugoj strani naprave rupu, ne bi li se Sava istočila na drugu stranu. Tako da to je bilo i već 2 godine kasnije donešen je strateški plan i odluka da se napravi 100-godišnji takozvani nasip koji je projektovan na nekih 801 cm, međutim mi smo imali ove godine 860 i nešto. Znači, prosto... Daleko smo prešišali planirano. Što se planiralo na duge... Što su mislili da se radi na duge staze, ni to nije u ovoj situaciji bilo dovoljno. Da, priroda je... A kažete mi, sada znam da imate mnogo posla i da često putujete i tako, ali ste svako večer se vraćate u svoj dom u Mitrovici, srećete ljude, srećete kompletno... Kakva je generalna atmosfera, kakva je situacija u Mitrovici? Koliko su ljudi organizovani? Mitrovica je jedan grad koji, naravno meni prirastao, ima ovako jednu šarenu strukturu i stanovništva u smislu nacionalne pripadnosti, u smislu sociološke, ekonomske i svakojake. Kako bi čovjek pomislio da postoje veliki antagonizmi u gradu, u ovakvim situacijama u stvari počnemo da dišemo, da kažem, kao jedan. I pored činjenice da su ti neki krizni štabovi i kako se već zvali centri za uzbune ili hitne delatnosti prestali da postoje, narod se na neki način, a to je bilo i u celoj Srbiji, samoorganizovao i prosto je počelo da se to nešto dešava.
naša vlast gradska je imala sluha i pokrenula čitavu priču u pravcu podrške i odbrane grada od vode. Dakle, bila je jedna slika da prosto čovjek onako patriotski ili nekako lokal patriotski zaplače. Znate, negde već oko ponoći u petak to je bilo neviđena količina mladog sveta na nasipu. Dakle, nije bilo dovoljno lopata, nije bilo dovoljno džakova. Koliko su ljudi hteli da rade, koliko je to postojao neki zajednički duh da odbranimo ono malo svoga. Verovatno i taj Obrenovac dao tu katastrofičnu sliku onoga šta nas očekuje u suprotnom. Tako da u nečoj nesreći stvorila se jedna pozitivna energija. Koliko generalno ima stanovnika sam grad i koliko sa svima ovim mestima koja gravitiraju prema Sremskoj Mitrovici? A Mitrovica ima negde oko 40.000, 38.000 stanovnika u samom gradu, a sve skupa sa okolnim mesnim zajednicama, selima, tu je negde oko 70 i nešto 80.000 stanovnika. Ima negde 25 mesnih zajednica i vrlo je šarolikog, kažem, sastava i u smislu nacionalne pripadnosti, naravno većinsko je srpsko stanovništvo, ali taj neki zajednički duh i taj neki mitrovački odnos prema gradu se oseti. Odakle ste sve videli ljude da su dolazili? Znam da se ne može znati, ali prosto sretali ste. Evo reći ću vam, dakle, prilaz Keju, prilaz Savi, prilaz Nasipa je bio zakrčen od automobila. Ljudi koji su dolazili autobusima nisu im mogli da prođu. Na kraju je policija postavljala barikade i nije moglo uopšte da se prođe jer počelo da fizički počinje da smeta kamionima koji su dovozili pesak. Dakle, ja sam, pošto je prilaz Savi, Sava predstavlja i turistički fenomen u Mitrovici, jako je lepo uređena plaža kad je uređena, naravno, tako da može sa više strana da se priđe. Dakle, tu su bili autobusi iz Bečeja, tu su bili autobusi iz Subotice, tu je bilo autobusa iz Beograda, iz Novog Sada. Odakle su ti ljudi, da li su to ljudi odatle ili nisu, čulo se puno naglasaka, svega toga. Međutim, nije se uopšte obraćalo pažnje na to. Recimo, jedna ovako stvar koja je upadala u oči u jednom delu je bila grupa organizovanih bajkera. Znači, to su bili sve Harley momci sa kožnim. Oni su bili fenomenalni, mislim, znači, potpuno su bili u svom onako šaljivom fazonu, ali što se tiče rada, radili su... Malo su dizali optimizam. Ma, neverovatno, to je bilo i talanda. Zato što ljudi stalno žive s tim, pod tom presijom da se ne desi nešto što niko ne bi želeo. Ali među prvima su došli, recimo, znači, to su bili okolo motori. Prave od tih iskustv, dakle, stvari ste spomnili, žadali Zbinješka večer pobeše dolazi s našima mladšima osami, s Elemirom i s Zlatkom. Vi prihodite z ruskого kerestura, v naši javnosti vjerojatno se nje na telju poznati. Žijete cali čas v ruskim keresture, da se bolj indzeči? U keresturu, Vidiš tak, hej. Povedz mi, školujete še, studirate, lebo robice, imate robotu? Pa ja robim na polju, hodim na polju i školovat sam še davno prestal. Tu zadovoljni ste za to robotu, koju robice? Ja, hej. Našli ste še Ja še našao u tej roboti, sam še baš našao. Не роздумували се дацо евентуално да кеди менја лебо о поиздак за лебо дацо углавно се вјазани за ја углавно за Керестур. А ви, Елемир? Ја школу завршил пред 4 роками. Робим у полјопривреду и не доам поизвозвалалу добре ми ту и ви тиш вјазани за Керестур. A spomnili ste že robice obi dvome, ali jak prišlo već do tej situaciji, že keď prišlo do toho, do čoho prišlo, očigledno, že jak da po, znači, na određeni sposob svoju egzistenciju zarabiace za tu robotu, za svoj život zarabiace za tu robotu, a u istih chvíľky se odreagovali. Jak še to uopšte slučajevo, jaki to boli motivi? A evo, ja pijatok sam patril televiziju, ta premijer hovoral, že všetky z Beogradu za Šabac. Međutim, ja
ja bi pomognu s ľuďom. I već patrol sam na društvenoj mreži na Facebooku, že ktoška vyjavil, že še ize za skuli, že je za autobus. I već sam še podoznaval i preznal sam še, že može organizovani prevoz. Že može organizovano pojist. Ali ste mi govorili, kad sam s vami prvi raz kontaktovao, že ste opatrali peše svoj bučeler i vidjeli ste, že mace taman teljo po Beograd za kartu, hej? Boli ste porihtani i tak pojist? Ja tak dumal pojist, že... Tak sam dumao, že rekao, ma idem už do Beogradu, a već od Sava centru. Vedu, jak bude. Hej, vedu, jak bude. Tak sam dumal, že pomognu s ľuďom. Nie daj Bože nám taká situacija. Nie daj Bože nikomu, hej? Vi tiš tak, hej? Švitko ste rešili, nie rozdumovali se veľo? No, ani som neštudirao. Jak me navolao, že či priđem do Šapcu, že či pojdem do Šapcu, dođem bez rozdumovanja, ne znam, nič me ani ne sprečalo da rozdumam, že nie pojdem, alebo da su. Tako može, ideme i pitao še, či znam išće takovo kto bi pošao, ja še rozpital, ніхто, да хто варі робить утре, да хто не може предати другі обов'язки, pa do konca mi nas dvome pošli. I pošli sovjetska škola je organizovano na autobusu? Na autobusoh, u stvari na dvoch autobusoh i jedan kombi. A powiedz mi, odkaz boli ľudze drugi išće, zo z drugih mestov, zo Skulskej opštine? Було zo Skulskej, Rastura mi boli, z Kruščiću boli, zo Sivcu, zo Červinki, zo Nove Červinki ljudi. I z Laliću boli. I bilo par z Laliću. Dobre, i stigli se, gdje se praktično buli, gdje se budovali to tihaci, praveli, robeli? Pošli sme, zastanovili sme še u Rumi, u vatrogasnom domu i dok nije doznali že treba pomoc, već sme javili nam že do mesto Klenak, to 18 km od Rumi. Tam sme pošli, patrime ľuďoch tam bar malo bilo i već nas, hej, keď 120 ľuďoch prišli, keď sme šelapeli mehi, tovari, to je to 5 km sme nasip praveli, to na 1 meter iza prilike iza 6 mehi, što keď to mehi, hej, pošlo, pomogli sme ľuďom, ostali sme, hej, prespac, tam do 28 sme ostali. A jak bilo, vidíme teraz takú fotografii tu, ktorý vi napravili so svojim mobilnim telefonom, keľo to blisko voda bola, povedzme, pri tomu Valalu už mestu, to bolo už dosť blisko, hej? Bardzo blisko. Co to znači baš blisko? Do dajaki 50 meteri. Može uzi menje. Nije bilo ani teljo, zato že keď som šel brati 12 meteri, tam gde sme bili na kraju Valala, to da na 12 meteri voda bola od hižov ľuďom. I tam še isto bolo par fotografiji, že tam co sme tovarili opres hižoh, i već sam šel bracil, to sam isto vyslikoval dom vodu, ešte to na dajki 12 meteri, tak. Bolo obezpečené materiálu dostatočno, znači, co, obično pisok, treba je mehi, hej, i osnovne? Bilo, šljunku nam voželi, to kamion za kamionom išlo, mehi sme bar zveljo trošili, već nam nje starčeli noći studeška z Beogradu, z jakešik, ne znam, ja videl nalepnicu na mehu, ta sam odar, ta opatramo ono od kafi mehi, hej. Taki mehi sme mali, že kto zna, že odkaz to, ale ih troška ljom pomognu, troška dal to ti mehi, že bi še i odbranjalo. Jak ste robili, cali deň do noci, dok se to všetko nie napravili teljo, keď bilo predvidzené to dohac, hej? A mi pošli, sihli sme tamo skolo 11, do toho mesta, do Klenku. Jedna grupa, hej, tam sme, jedna grupa na 7 pošla domu, a mi tam 28 ostali tam i mi već do 2:30 či do 2, jako troška še ne zgledam, ostali sme robiť do 2 noci, tak. A bolo i zo toho mesta ľudza, oni še uključovali, či to starši ľudze uglavnom tam? Bolo i mladih. I mladih bolo, baš dost mladih bolo, a bolo i starših uglavnom. Ne znam ktorý prosek rokov, ale bolo i od starých do bar mladých, do 17-18 rokov.
A podsem ponukli vam Don Buloteljo obezpečene jedzenje i dejake, že bi se ovdje jako zakripeli. Svaka im čast na tim. Krasni vas dočekali, Bars. Zradovali se, že ste prišli pomognuti. Jedzenje baš dobro bilo, nošeli nam, ajde jes, a nije hladni sme, rekao dajte da skore napunime mehi. A oni ljem nošeli kafi, soku, kvašnej vodi nam bar zveljo nošeli. Co osnovne bilo, keď ste odlučili, u tih chvíľky, keď ste odlučili pojsť, jaký váš motiv bol, že preco idete tam? Preco ti pošlo? Например, мне пришло преслава, že не дай Боже нам тогда bude, oni bi sigurno prišli isto. Mne jedino to motiv bilo. A i znam, tam veľa malih zesov u každém valalje jest. Treba im pomôcť patrolizme tých dňoch. Skorej toho, jaké bolo u Obrenovcu, ja še bar rozčaroval do toho i rekao, ja znam, že nie veľa znači toto, že ja pojdem, ali jeden po jeden i keď će veljo taki tisjačina zbera, toto dakus... Naprimjer, ja viaže, pojdem ja, ta bude išće jeden i bude nas veca i ta še da svoj porobi. Vi, Elemir, tiš tak? Pa i ja tak, isto nadumal, nije bilo tu veljo ani razdumavanja? Nije bilo razdumavanja, ja kad vidio, že vareno, že še ide do Šapcu, ja tako, že idem i ocet mi vari, že njegu, že gdje pojdeš, da gdje dovodi, da še zadaviš li ocet, rekao, ja idem. Ja pomognu, ljubim barz da... Dobre, ali tu je teraz ešte jedna interesantna, u tim šitskim postoji, že više vraceli sobotu večer, noci, a više vraceli nedjelju popoladnju, hej? Hej, tak je da skolo pol treci sam sjel do Valalu. I tako ste še prespali, pošli na robotu, ponzelog i vec? Ha, kolo 4 hodin popoladnju mi zabrenkal telefon. Ja patrim, že to oni volaju za vanrednom štabu za skuli. Vari, že do Šapcu treba hitno i že še naše izruša za Zvalalu, za skuli zapravo. Ja študiram, reku, či da idem, a ja bol na roboti. I tam kolegove, reku, ja bi pojist, pomognut, hari ic. I ja volam do štabu, reku, tu nađe Lemir, to je to. Reku, ja rušam do kuli doraz, hari dobre mažiće da ko, reku, ja znam, možda je na centru bol shod. I već prišao više jedan hlapec, 18-ročni, 17 domže. Taj on prišao za mnom, pošli sme do Šapcu, tam sme bili da 2 hodiny sme stali. Međutim, tam už bilo dost ľudzoch, hej? Tam bilo dost ľudzoch, tam policija še vyvadzela tako s nami, že jak su tu prišli, hej, nič nije najaveno. Aha, znači da skoro tej koordinaciji u stvari nije bilo dogovorene, tak može biti, jak je bilo potrebi. Bilo i taki slučaj, znamo, že na veci mjesto prišlo veljo veci ljudov, jak to prosto moglo zorganizovati šitskih. Ali dobro, ukazali se zeku išće raz, že kad trebate poizeti. Gospodine Beserminji, vi ste između ostalog i doktor veterinarske medicine. Mislim da je u ovom što se sada dešava i ono što sledi još u saniranju svih ovih posljedica vaša struka jako važna. Da li biste mogli možda sada ovako ukratko, što kaže da bude razumljivo ipak za većinu naših gledalaca, da se kaže koje sve opasnosti zapravo nose ovakve situacije, ovakve katastrofe u trenutku kad se dešavaju, a naročito kad prođe taj prvi talas i kad dolazi do asanacije terena, do saniranja posljedica praktično. Pa znate kako kažu, od cijelog rata najteže je posle rata u obnovi. Dakle, taj fantastičan humani gest i želja da se ponudimo i da damo sebe u pomoć i da ne dođe do katastrofe je nešto sa čime možemo da upravljamo lično. Međutim, posle toga dolazi situacija u kojoj mora da se upravlja na neki način koji bi trebao da prati neke osnovne principe struke, zahteva i svega ostalo. Dakle, tokom same poplave prosto jedina stvar koja je bitna je prevencija i spašavanje ljudskih života. Imovina naravno je spašena ukoliko ne dođe do same poplave. Međutim,
životinje kao takve su nam potpuno skrajnuta pažnja i to se i pokazalo u ovim vestima koliko tona životinja, mesa i svega ostaloga je otišlo u te kafilerije na spaljivanje. Jer to je praktično jedini siguran način da se rukovodi sa tim materijalom, a da ne dođe do štetnih posljedica, do kontaminacija terena i do daljih epidemioloških problema. Nešto što se dešava recimo tokom samih izlivanja, obično gradovi pored reka koriste te reke i njihove vodonosne slojeve kao izvore za snabdevanje gradova sa tom istom vodom. Velika opasnost je ukoliko dođe do izlivanja da će praktično ta voda ući u same izvorište, u same bunare. To je jako teško sprečiti generalno, jer nisu ni projektovani za tako nešto, projektovani su možda za nivo od metar, a voda kad dođe sa 6 metara ne možete više ništa očekivati. Znači imate taj problem gdje će doći do te neke vode koja je izmešana sa svakim mogućim scenarijem koji možete da zamislite. Postoji velika opasnost da će ući u te bunare i znači treba raditi neke sanacije, dekontaminacije bunara, ispumpavanje i sve ostalo, ali to je recimo jedan od koraka koji mora da sačeka povlačenje vode i da prosto imate tu vodu gdje da ispumpavate, jer opet činite problem sa vlažnim terenom. Sljedeća stvar je prosto taj neki ekonomski moment, možda to i nije sljedeća stvar, ali nešto što meni kao veterinaru pada na pamet. Dakle, u ovoj državi u kojoj smo već osiromašeni sa stočnim fondom, gdje se praktično ekonomski na ivici proizvodnje su praktično proizvodnja goveda, svinja, živine, čega već. Ova poplava je uništila tu količinu životinja da praktično će trebati vremena da se to nadoknadi i da dođe ponovo poljoprivredni proizvođač u situaciji da ponovo ekonomski nešto razmišlja, proizvodi i privređuje. Ali imamo taj problem tog zemljišta koje je što zaostalo u kućama, što kontaminiralo terene, što eventualno prelazi u biljke. Za pretpostaviti je da će najvećim delom doći do preoravanja svih tih njiva, oranica i svih tih delova koji su poplavljeni, jer prosto nema od toga ništa. Znate, ti nanosi koji su došli obično nisu baš poželjni u poljoprivrednoj proizvodnji. S jedne strane, s druge strane, dobar deo plodne zemlje je spran i odnešen. Tako da imate sada problem i tu će morati poljoprivredni instituti, ja mislim da odigraju veliku ulogu u tom delu. Što se tiče epidemiološke situacije, mislim da naši epidemiološki zavodi, zavodi za zaštitu zdravlja, poljoprivredni, veterinarski, sanitarni zavodi odlično rade svoj posao. Dakle, sama činjenica da su svi ti neki zaostali leševi, zaostali organski materijali, jer nemojte zaboraviti, nisu tu samo leševi, mi imamo ogromne količine hladnjača u kojima je držano meso, u kojima su držani raznorazni proizvodi za ishranu, koji su bili toliko dana bez struje, bez hlađenja. Znači, u samom tom delu su se morali pokvariti, plus voda koja je izmešana sa fekalnim vodama, koja je izmešana sa vodama koje su dolazile kao spiranja sa tih naših poljoprivrednih površina u kojima ima pesticida i svog drugog materijala. Dakle, sve to je nužno da se na neki način skloni. Iako ja kao neko ko je čovjek bioloških razmišljanja, mislim da će priroda tu najveći deo posla da uradi. I vremenom će taj ekološki moment morati da se ispoštuje i da se praktično isprati ono što će priroda odraditi na svoj način. A čovjek je tu samo praktično zamoljen i zadužen da isprati te neke osnovne higijensko-epidemiološko-zdravstvene principe. Znači da ne rizikuje puno, da prati neke preporuke i da u tom smislu ne uvodi sebe, porodicu, sugrađane, potrošače u realnu opasnost. Sad, postoji ta opasnost od tih nekih takozvanih podzemnih voda, to jest površinskih podzemnih voda, znači vode koje su u niskim slojevima, koje će biti dalje kontaminirane i sad u zavisnosti od nivoa reka koje ih nalivaju, one će tu perzistirati ne znam koliko. Potencijalni izvor zaraze. Potencijalni izvor zaraze, jer znate, ako je vama sada došla neka velika voda, a tamo negdje u blizini vam je bilo neko stočno groblje, a u tom stočnom groblju je recimo sahranjeno, to jest
pohranjena neka stoka posle recimo slinavke i šapa ili nekog antraksa ili nečega gde imate veoma rezistentne sojeve mikroorganizama, vi dolazite u realnu opasnost da će to sa vodama da počne da isplivava. Poznajete mnoge ljude u vašoj struci i pomenuli ste već implicitno da mi imamo dovoljan broj stručnjaka koji mogu to da vode, da rade i da dovedu situaciju do relativno, kako da kažem, pod kontrolu, jel? Sigurno, ja vjerujem. Ili je potrebno iz inostranstva pozvati možda stručnjake ili šta vi mislite, kako? Znate šta, ja mislim da nama više fali tehnička opremljenost, manje ta neka ljudska opremljenost. Znate, prosto ti principi su poznati, prate se i ne dolazi do nekih dramatično velikih izmjena, sem ukoliko se recimo pojavi nešto kao što je bila ta bolest ludih krava, gde ste imali pojavu nekog potpuno drugačijeg tipa mikroorganizma, taj prion koji je mnogo manji od virusa i svega toga, sa visoko rezistentnim osobinama, pa ga ni spaljivanje, ni ovo, ni ono, ni uništavalo. Generalno treba, kažem, pratiti te osnovne principe. Sad, zašto nam je problem? To se pokazalo i sad kod ove situacije sa aflatoksinom. Prosto nismo imali laboratorije koji su mogli da isprate dijagnostiku tako nečega, jer jednostavno ekonomski osiromašena država nije uvek bilo u situaciji da se prati napredak u kontroli, detekciji, dokazivanju, znači i kvalitativnom i kvantitativnom dokazivanju određenih da li bioloških, da li hemijskih kontaminanta. Tu je problem, po meni. Pomenuli ste mnoge poslove koji nam predstoje. Između ostalog, sada se u javnosti počelo da se priča o nekim idejama da će u određenoj fazi obnove, praktično raščišćavanja i obnove svega što je nastradalo u ovim poplavama, da će se probati ovu dobru energiju, pozitivnu energiju na hiljade mladih u ovoj zemlji, o kojima se pričalo prethodnih godina i ovako i onako, i čak ponekad i u negativnom kontekstu, da većina njih ne radi ništa, da nisu, kako da kažem, zainteresovani za bilo šta, da samo vise na internetu, na Facebooku i tako dalje. Sada se pokazalo nešto sasvim drugo, da zapravo mladi imaju potrebu da dokažu da su korisni ovoj zemlji i samo treba neko da ih stavi u neki sistem. Pa u tom smislu se pojavljuju ideje da se možda organizuju neke vrste masovnih akcija, radnih akcija, da li to u tom smislu kako što je nekad bilo ili u nekom drugom vidu, ali o tome se priča. Keče o tim bešeduje, co vi думаце, jak mladi osobi, o také ideji, či by ste boli zainteresovani za také? Keď bešedujete može biti s tých dňoch i so svojima parnjakami, i so svojima prijateljami, či oni za také da su zainteresovani? Čuli ste za toto? Zainteresovani ih bilo. I teraz ukazali, hej? Ljemke će ih volalo, ta već odustali. Bilo dosta zainteresovani. Dobre, bilo i bešedi, že ani nie bilo za šitskih prijevenika i nie bilo dostatočno mesta u autobusu, ktorí odchodzeli na toti tereni. Keď by to može biti napravilo tak, že by znalo, až je jedna ideja, že by napravilo spisky šitských ľudí, ktorí zainteresovani za také dacie, že by Švedska po tých spiskoch povolovalo ľudí, že by vzalo kontakt telefónii nebo na nejaký inšaký spôsob. Keľo vám to vypatre interesantné i dobré riešenie za budućnost? Pa, meni še ide, že dosť dobre. Dobre, hej? Že dosť dobre i doše javljali. Naprimjer, moje pajtaše, 4 pajtaše še javljali i naprimjer, već kad su vraceni iz škole, pošli do Kuli i već su vraceni, že kao nije bilo mjesta. Že nije bilo dosta mjesta. Vi, Elemir? Tam, keď sme perši deň išli, u Kuli, zvonili do štabu, te sme pisali broj telefona, imeno, prezvisko i već kad nacota nas volali. Mi tak sme še čuli, tak sme znali, že treba. Šta vi možda i, kako da kažem, vama su dosta poznate te vrste radnih akcija. Da li mislite da je to dobra ideja? Mi smo sa mnogim, možda čak i dobrim sistemima svojevremeno, kako da kažem, odustali od njih jer smo smatrali da je to neko nasljeđe socijalizma, komunizma ili ne znam čega drugog, a pokazuje se sada da to možda čak nisu bila loša rešenja.
i ovi nasipi koje imamo su naslađe komunizma, da nismo imali njih, mislim, pričali bi sasvim drugačije. Pa ja sam i učestvovao na radnim akcijama, učestvovao sam na 1,5, da tako kažem, nije važno, ali prosto, kažete, mladi su nezainteresovani i sad, pa i ja bi se verovatno ponašao u ovakvom vremenu, u ovakvoj situaciji, beznađu, u jednoj ekonomskoj teškoj situaciji. Ne daju vam priliku da se dokažete, znate, svako ima neku potrebu da pokaže sebe, da li kroz profesionalni, umetnički onaj angažman. U ovom beznađu u kojem mi živimo od 90. godina vi naprosto imate priličan vakum, priličnu apatiju i tako dalje. Tako da ja mislim da je to dobra ideja. U svakom slučaju mislim da ne mogu da se preslikaju standardne radne akcije koje su postojale. Sasvim je drugačije bilo vreme, drugačiji je motiv. Mi smo išli tada samo da se družimo i samo da ne budemo sa mamom i tatama, išli smo prosto, to je bilo tako, ići na taj deo. Niko nas nije terao, nisam imao nikakve beneficije, ništa, prosto išao sam kao i svi ostali. A gospođa Jorgovanka Tabaković je izašla sa idejom u javnost o tome da se motivišu mladi time što će im biti uplaćeno socijalno, penzijsko, radni staž, što ja mislim da je odlično. Jer imamo upravo taj problem da produženjem radnog staža starih mladi jednostavno ne dolaze u situaciju da stvaraju svoju penziju i svoju budućnost. I mislim da bi to bilo ovako jedna motivacija, jer možda sam i ja sad malo skrenuo, privatnik sam već 30 godina i mislim da u principu treba nagraditi nekog za neki rad koji učini na ovaj ili onaj način, ali naprosto svako od nas voli da njegov rad, da li pozitivnom prozivkom, da li materijalno, u svakom slučaju svako voli da bude pozitivno prikazan i da doživi neki benefit toga što je uložio. A na kraju krajeva i da upozna mnoge ljude svoje generacije, da se druži s njima. Vi imate takve iskustva. Upoznali se veljih ljudzoh? Ko se šitsko i pretpostavljam, že teraz se ostali z njima u kontaktu. Može biti sajni jedni za drugih, a nigde nje znali, a niš se z njima nje kontaktovali. Ja, na primjer, nje. Ali ja sam stretnul, na primjer, človek, ktorý prihodzi do restora zo sklenku, ta som ho stretnul i keď sme še stretli, ja jednom potracal som še daku, že i pitam ho, reku, otkud ti ovde? A on už popatral na mne, verovatno podumao, že som ho i prepoznal, tako pa hovorí, ja ovde žijem. Reku, baš mi milo, že som baš do toho mesta i prišao, že som tebe stretnul i... Elemir, vi? Ja u Klenku bar veliko ljudi upoznal i teraz premenili sme broj i... To je jedno nové bohatstvo, hej, ktoré nemoš placiť za spenježa. I to bar dobri ljudi u mojih rokoh. Ali upoznali se i spominali se mi, že ide po jednih ljudov z inozemstva. Boli tam, gdje se ih, videl sam u fotografiji, to bol tam dejaki tim z Rusiji i iz čo odkač z Nemecke? To keď sme pošli do Šapcu, to som, pa guru som pošol, jak zo školy, volali me, že Rus. Ta hovorí, ajde Ruse, idemo, da ideme k njim, k Rusom. Ta vec, oni me nahovareli, da ideme tam. Ta vec, da bešedujem zima. Pa co, že oni Rusi, ja to ne razumijem, slabo ja to razumijem. Ta oni mi utarali, že, a pitaj što mu dacu, ta ja še im po ruski pital, oni mi odvitovali, ja ih ne razumel, dacu sam im naciganjal, da hustakta. A da su oni vas razumeli? Da, sme še sporazumeli. To neki fahovci, hej, za odredzeni, tu jak da povem, neki specijalni, zažljem, timi ljuzov, pretpostavljam. Hej, to specijalni timi, tam ih, keljo ih je z každого, jak vekšao varošu, prišli tam pod 10-15 ljudzoh z jednom varošu i bar su opremljeni, imaju svoju kuhnju. Agregati su prinesli čamci svoje. To ne može opisati, že jaki oni mocni. Dobro, to im je perši teren, vjerojatno nije perša takva situacija, vjerojatno uzbuli u podobnih. Gospodine Beserminji, još uvijek treba biti jako oprezan, još uvijek treba sa jako velikim oprezom pratiti situaciju još ovih dana i vraćati se i večeras kući, pa ćete i dalje pratiti, ali treba, kako da kažem, određenim delom svoje svesti razmišljati i o tome šta sledi. Kako su vaše razmišljenja, koja bi to neka sistemska rešenja bila koja bi možda mogla pomoći
da u budućnosti, verovatno da katastrofa ovakvih razmjera ne može da se izbjegne nikako, ali da bar budu manje posljedice svega toga, a znam da imate i neka iskustva međunarodno, da ste bili u nekim zemljama gdje ste vidjeli neke sisteme. Kako se to rešava? Pa, generalno, znate, čovjek je došao u situaciju da brzim internet, GPS i tim vezama može mnogo brže da reaguje nego ranije. I postoje sistemi za daljinska javljanja, rukovođenja, praćenja i sve ostalo. I mislim da mogu da se razrade, pogotovo mladi, mislim da su tu prilično jaki, da mogu da naprave i te programe i algoritme i šta god je isto potrebno, da bi se recimo predvidjela ovakve situacije i da se eventualno preduprede. Što se tiče same pripreme zemljišta, ako vi niste neke rezervne kapacitete pripremili, teško da imate gde da stavite tu vodu, tu pšenicu, šta god, sa čime god raspolažete. Stvar koja je recimo meni pamet koja mi je ostala, inače me fascinirala prvi put kada sam sletao na aerodromu u Amsterdamu, to je jedna mreža ovako kanala koja se vidi iz vazduha. Te kada sletite vidite da su to u stvari kanali kroz koje stalno neka voda protiče, stalno se nešto diže, spušta, nešto se dešava, kanali koji ne smrde, gde su mnogo lepe ptice, patke i raznorazne lepe životinje, da kažem. I oni na taj način praktično održavaju jedan fantastičan grad koji se nalazi ispod nivoa mora. I eto, jedna ovako paralela, petak, kada je krenula ta priča, iako je kiša padala već i u sredu i četvrtak, prema Sremskoj Mitrovici postoji jedan kanal gde se spušta voda sa Fruške gore koji je ludovao, mislim, nikad nije bio tako pun i nikad nije voda tako prolazila. Naprosto jedino je on bio napunjen. Svi ostali kanali po gradu kojih ima manje više održavanih, neki su zatrpani, neki su tako devastirani, su bili prazni. Nije moje da preračunavam zapreminu i prijemčivost i sve ostalo, ali siguran sam da rukovodeći se onim što sam video van Srbije, da to sve može recimo na jedan sofisticirani način vrlo lepo i vrlo pametno da se rukovodi, kao što je mogla Marija Terezija da kopa ovaj kanal, gde tako mogu i ovi kanali o kojima se stalno priča. Znate, ne znam da li ste primetili, to je čudno, ali ovim kanalima koji se nalaze po gradovima, po selima i gde god, kad dođe neka poplava, o njima se priča kako su neiskorišćeni. Tako da mislim da je to jedan od momenta koji je sigurno potencijal sa kojim može da se rukovodi i sa kojim može da se ide. I to je bila nekad, ja se sećam još u vreme dok sam ja studirao da je bilo govora o tim kanalima kao nečemu što je trebalo da se iskorištava na raznorazne načine. I za odvodnjavanje i za navodnjavanje. Tako je. Upravo da gazdujete vodama, ne da voda bude ono pa rešavate ad hoc tog momenta, nego da vi njima gazdujete. Međutim, što bi rekao ovaj jedan gospodin, kad sam bio u nekoj delegaciji u Kazahstanu, pa smo pričali nešto, on je bio neki stručni saradnik u Srbiji, kaže, vama fali mnogo sedi glava, malo ih imate kao trenutno u Srbiji. Verovatno ljudi od iskustva koji su to tada o tome i razmišljali i pripremali, da praktično je to sada neka deficitarna priča u Srbiji, jer teško je stvarati iskustvo ako nemate nekoga ko će vam preneti iskustva, znanja, znate, puno toga može da se pročita, ali dobro, verovatno da u samom tom delu, ali generalno napolju u mnogim aspektima odnos lokalnih samouprava i države prema vodi je značajno drugačiji nego kod nas. Značajno, mislim. Još uvijek mi imamo prilično opušten odnos prema vodi, da ne kažem nešto grublje, ali prilično opušten, i smatramo je kao nešto što je podrazumeva. Što se podrazumeva i što je večno i što ćemo imati koliko god nam bude trebalo. Verovatno je kod većine ljudi se to tako shvatilo, jer poznato je da naša zemlja ima jako mnogo izvora dobrih, međutim sistemski generalno će se morati u budućnosti ovo rešavati. Vi ste naročito u ovoj oblasti mnogo radite, mi imamo naročito ovde u Vojvodini jako mnogo, mi
smo godinama, već decenijama imali problem sa vodom za piće, a sada će biti, znači, s jedne strane imamo viška vode, a s druge strane imamo manjka vode za piće, je li tako? Pa imamo viška vode, ali nam nedostaje kvalitetna voda. Da. Znači, nedostaje nam ona voda, a to je opet posljedica toga što imamo na ključnim nekim pozicijama, na mestima koja treba u stvari da budu zaista strateški bitne, nekompetentne ljude koji praktično ne znaju kako da se nose sa tim problemima. I vi dolazite u situaciju da i u mestima gde treba sa nekim nešto da razgovarate, sa nekim da razvijate neku strategiju kako neki problem rešavati, da vi teško možete da razgovarate iole stručno jer vas ne razumeju. I onda dolazite do toga da se ide nekim sistemom, da li se tu uzima rodbinski, da li prijateljski, da li na ovaj ili onaj neki treći, četvrti način, struka sve više pada u zapećak. Posle toga dolazi ponovo problem, eto vidite i ne znam, i ruski krstov na kraju krajeva sa svojim arsenom koji je još uvek tu. Nije rešena, da. Još samo jedno kratko pitanje, jer se već približavamo kraju termina koji smo predvidjeli za ovaj razgovor. Na kraju, šta vi mislite sa svim ovim vašim iskustvima i posle svega ovoga što smo doživjeli, a vidimo da i po svetu ima sve više ovakvih primjera, koliko generalno mi kao ljudi, kao civilizacija, koliko je bilo zapravo lažno ono osjećanje da smo ukrotili prirodu, da smo stavili prirodu pod kontrolu, da očigledno ona izravnava možda čak neke račune civilizacijske. Vidite, prosto vi imate taj neki, da kažem, tu neku sigmoidnu krivu gde čovjekov kratak život mu se učini da on nešto čini. Prosečno mi imamo jedino devastirajući uticaj i kao da postoji, kad god nam neki ekolog izađe i nešto počne da kaže, kao da postoji jedna nacionalna idiosinkrazija prema ekolozima, ne podnosimo ih, ne želimo da ih čujemo, ne želimo da se ponašamo prema prirodi na način na koji se ona odnosi prema nama. Fakat jeste da sve što čovjek zabrlja, priroda vremenom ispravi, da li kroz neke mikrobiološke, da li kroz ove one, ali imate sijaset grešaka. Evo, recimo, najprostija priča, sad je, ne znam, gomila raznoraznih stručnjaka se pojavila koji vam daju neke sisteme za tretman otpadnih voda i pričaju nema, pošto se samo ugljen dioksid proziva kao gasom staklene bašte. A imamo recimo azot suboksid koji se tu stvari, koji niko ne kontroliše, koji 320 puta jači efekat staklene bašte stvara od ugljen dioksida, o kome se uopšte ne priča, upravo zato što su nekompetentni ljudi na velikim položajima i prosto nemate mogućnosti da tu vodu dovedete do onog zaista nivoa koji im je potreban. Znate, ono ako je neko pije, to ne znači da je dobra voda, pije možda zato što mora, zato što nema izbora. Da, očigledno da ćemo mnoge zaključke izvoditi sad u periodu koji predstoji i generalno možda da probamo što više koliko je to moguće u ovim vremenima poštovati prirodu i njene zakone, a očigledno da ima mnogo mladih ljudi u ovoj zemlji koji su spremni da pomognu u svakoj vrsti akcije, pa i u ovoj. Hvala vam na ovom razgovoru, zekujem i vam, že ste prišli, že ste vidvojili čas. Verim, že i u buducih nekih situacij od nje, daj Bože, kad bude daca trebac, ljubo kad treba bude robic u obnovi, že še vjerojatno i vi i vaš oparnjak iz Nova Javice. Zekujem vam išće raz.
7 doljini mutni, 7 hlavnih hrihi, 7 životni zveri, 7 kirvavi rani smutni. Pirč pokutni, dreveni pranjik svjati na križ 7 nebeso rozopjati. To 7 harsi žita ruceni dobari, to kosir zlati i prekljati postred 7 čolnih obrazoh vo viki vikov zazati. 7 obraščiki kvitni, 7 vredi jak 7 posni dnji tižnjovo, 7 tajni novozavitni, od našenja, od kresenja, po ostatnje odpitovanje, jeleo pomazanje. 7 žvir hriha i kljatva i potiha, na 7 hljiboki morja nas zelja od pihi poljenjivstvo do hvali stvoritelja. Od pihi poljenjivstvo do hvali stvoritelja. I 7 obiški, i 7 vredi i 7 hredi do carske i čarne i zakopani zos carsku čarnu nabivani i poseljeni i odmodljeni, zos carsku čarnu nadojčeni. A carske očkeljo bulo i sjate i zlate, carske prekljate. Carske prekljate. Jak prepilčatavi rosli kostki z toho blata u tim 7 angelskim njebom. Naš čežar 7 zveri 7 duhovim farbom, 7 hljebom pekla 7. 7 hljebom pekla 7. Zos toho mulju, zos toho hrihu, zos tej sjatinji, zos toho smrodu jak nitka konopna spupka čarnoho, ustred pustinji pod ljitnu vodu, revnost ustata za jakuž novu škodu, hanjbu holu, za jakiž daljeki murcavi murčata. Sedem doljini mutni, 7 lebedi smutni, karkski ljeli. Čiše tak spili, čiše modljeli, žeše jak 7 listočka ruži kolo valalu skamenjeli. Ta jeden po jeden jak 7 hvizdovo nebesni karuci otpirhli, odljeceli. Sedem doljini mutni,
7 djila milosrdija do tila. Hladnoho karmeli, smjadnoho pojeli, holoho objekli, horoho ličeli, vjaznja vykupeli. Putnika do domu prijac prijali, a vest do 7 nebesog vlasnih i usob šohovi provadzali. Pešoket do iste i 7 ruži rušiš, na ljivej strani od šerca peršavina. Vischnuta Temetovska dolina. Čijej to mrtvi oči popili, či kamenj sical vodu hmarnu pod svojo žili, či žaždu čarnu roki obok do smutku zljali, či hmari divžovo vlasnu slizu nazad gu sebe vžali. A nigdje teljo živoho smutku, jak za to tu vischnutu baru, jak po to tu bilu kamenu hmaru, co za tim 7 listočkom biva. Z vika do vika na njo privika, z njim še pribera, zo z njim narika. I cešiše bara Temetovska vlasnomu smutku i vlasnej mriji. Nija, ona drahokaz do ruske istoriji, 7glavoho neporočnoho ruskoho hriha spod každej povali, ona iljenjivstvo dohvali i piha. Cehljara, lelija moja, moj vihod slunka, doljina ljubovi, spoznanja, voshišćenosti, moja perša pestunka. I šicki mojo perši radosi od halova, od meredova, od peršej valjki, cepljinki i prikrosi. Lelija moja z decinsku ruku požehnana, rusalka, životna kljanka i kolisanka. Tam u njej mojo i ribare, i bičačkare, i kravare, i kondaše. Tam u njej mojo, ej, zvoljuj me pajtaše.
jak snico sohnju. 7 slunkovo zarije ju odnjali. I husti halov, i veslo, i korčolji, i šicko, co u pametanju bolji, i cerpnje, jak od prekljata čuma, ta ona u čolje mojej pamjatki spočiva na 7 zlatnih darunkoh rozuma. Širotka, Golovičova, a nji u pametanju pristojne mesto nje zavžala. Skrušeno po koncu valala, jak da i sama znaže co mala dala. I vimočenej konopi, i valjkom na šopi, i ljetnej ceplinki za kupanje, i masnej hljini za nabivanje. Ta zažljem pamjatku zoznej čumanje zdula. Vona ko curcom, co na kirba i diljovom prihodzeli, perše valalske okobula. A Borajova, voda hranjica, voda carica. Sušimše pirkom kvicela i platno biljela i žaždu bidlu večarom hacela, iz procesiju željene žito, tako i za mostom švecela. Hosov zo srimu čekala i vyprovadzala, dok še caljučka cala u vlastnim mulju nje zadavela. Po 7 hvost se sama ševitla i bujnim ljesom zakvitla. Konar mladničok išče pameta tajnu korenja, ta ani meno, ani studzenku nje menja. U ribalove u Đurdesovej i teraz išće kamena privitna čižma stoji. To stari Đurdes kamenu ranu boji. Po koljen vikasani ustred šašu s veslom še znoji, zos jahodaču žaždu poji, a već še guoče našu navraca s polupraznima mrežami. Vari, šitski zme braca dok šamaca. Čamec premaka, harlo pretaka. Nolje kameni, nakarmi rusnaka s 2 ribami. Đurdes še stracol u halove pres privitni 7 zveri. 7 hlavovih hrih zos fljaški označal draški, da še u pametanju do 7 nebesoh spina. Jaka to bula hosina spominaljem zarosnuta dolina.
Tam za bujaču konjec šveta. Tam 7 stupnji svidomosci pokljat zecinstvo može i muši. Tam baba Hanja na plociku bili podolki suši. Tam 7 stupnji, 7 stavci skljenčki hrupkovo. I što usluhujem jegu poskonoh u rostu žubronja zecinski kosci. Tam 7 morio švetovo u kotrim ševistati rozum osi. Tam to listočko ružovo za kotrim tresaca ruka zecinsku angelsku krasu posi. Za 7 morijom konjec šveta. Za 7 morijom konjec šveta. Za každe šveto list se skveta. Za listom žrenkoh noc prezreta. Takše hartuje, takše mocuje, tak banuje i tak pameta. Novi listočok konopni zapah unosnih dzirkog z rozuma bilu lastovku plaši. To dančov pšičok tak breše na čilaši, co smutok vymočeni u drabin vječu. Tuše hartuju u ruskih listoh vodeni korči, konopni ljiki. Otalj putuju do ruskih stavcoh, do ruskih pljucoh, panji reomi i jeftiki.
A oddan čovek po temetovsku diljovčok prosti, ta najšepači rusnaku njeboraku, vyberať nemož. Tu tvojo posti, tu tvojo mosti, tu tvojo rosti, tu tvoja koljada i zahrada i presada, tu tvoja ruža 7 lisova, 7 križova, tu 7 harsi žita do 7 baroh ruceni. Tu 7 nebesa spuščeni, 7 slizi vysušeni. Rusnak na 7 strani šveta od sebe bere svojo. Oj, njevoljo, njevoljo, njeor poljo mojo. Sedem dolini mutni, 7 hlavnih hrihi, 7 životni zveri, 7 kirvavi rani smutni. Zvaljkoh, zos čarnu nabivani, zos slizu kropeni 7 ruski oka. A kvet njeskošeni i njevi pljeti, njezocati. Pod rusku hredu, za rusku njezelju, za rusku stredu, postred 7 čolnih obrazoh, vo viki vikov zadzati. Počitovani patrače, z ostim zakončujeme nješkajšu emisiju. Najnovši informaciji o situaciji vjazanej za viljivi u našoj žemi možete provaziti už na jutre u našej porjadnej informativnej emisiji Televizijni dnjovnik na 18:15. Doviđenja.